Ljudi, uvijek treba govoriti istinu. I kad lažete, lažite kao da je istina. Kjepo, recite mi iskreno. Čuveni hit, Bregide Džanu. Da li je tačno da su svi govorili da nema ništa od te pesme i da neće biti hit? Kako si me zatekla? A da ste vi verovali baš u nju? Pa sad ćeš ti iznenati tačno, ali to sam ja govorio. Ja sam tu pesmu napisao davnih dana, 90-ih neke. Pevao sam u Vranju. Koncert sam imao i nakon koncerta. I ti nisi. On je iz Vranja. A ti si iz Vranja, bravo, Vaco. I ono, after party, posle toga, znaš kako u Vranju svi pevaju kao Staniša Stošića. Svi znaju da pevaju. Fenomenalno pevaju. I sad ja sam ostao na tom after party, što mi nikad nije teško. Normalno. Šta je tu teško, Bože moj? Da se pojede, popije, da se igra, peva. I sad su oni pričaju nešto između sebe, a ja sam već imao melodiju koju je komponovao Zoran Starčević, Bregide Džanu, divna melodija i sve to. Ali nema teksta. I sad su nešto pričali Vranjanci, Aca to zna pošto je tamo. Te Džanu, šta vam to znači? Ma to mi bre, onako, Bregide Džanu. Čekaj, šta znači Bregide Džanu? Ma to ti ono baš te briga šta pričaju tebi, ma pusti ga. Ja odmah mi se urezala Bregide Džanu i napišem do Beograda pesmu, tako, Bregide Džanu, bre je srpska reč, Gidi nešto vranjansko-srpski, Džanu mi je prava turska reč duša. I on kaže, Bregide Džanu u stvari znači ne brini duše. Ali tako, Aca? Da. I tako sam me slušao, laži o me, Bregide Džanu. I tako ja napišem tu pesmu i već sutradan otpevam sve. To je jedina vesela pesma koju imam u karijeri. I meni je to tako sve bilo smešno. Ja kažem, ovo, snimio sam pa, šta mi Bog da, ako to bude hit, onda ne treba više da pevam. Stvarno, pesma je ostala. Nisam verovao u tu pesmu, iskreno. Znači, ni vi niste verovali u tu pesmu? Ne, ne. Znači, niko ništa nije pričao? Ja nisam neko ubeđenje, ali ruku na srce, nikad nisam nešto razmišljao, kalkulisao sa pesmama. I svidela mi se ta pesma, ali da sam imao utisak da će tako da ostane zabeležena, nisam. I nisam verovao toliko u nju, iskreno. Iskreno.